Želim najprej da ocu igumanu čestitam, ali čuo sam sad i da je sabra isto slavi, kad sam slavio svetoga apostola Luku. Znači, zajedno proslavljaju, da im čestitam krsnu slavu. I mi smo se tim povodom danas sabrali ovde, povodom ovoga velikoga praznika. Ako mogu da kažem, za mene je značajan ovaj današnji dan, jer sam ja pre 20 godina, a današnji dan ustoličen za episkopa dalmatinskog 99. godine, na svetog apostola Luku, svetog Petra Cetinskog, tačno pre 20 godina. Tako da, eto, vidite, sabrali smo se po promislu ovde. Drago mi je da smo danas ovako duhovno bili zajedno na svetoj liturgiji, na bogosluženju. Tu je sve, tu je centar i tu je punoća naše vere. Pogotovo u svetoj liturgiji. Koliko mi ljudi možemo to da razumemo i da doživimo. Ima kod jednog od svetih otaca, čini mi se da se zove Neofit, sveti Neofit, on je tumačio liturgiju. I čitao sam to tumačenje sa grčkog prevedeno. Dakle, sve je u svetoj liturgiji, čudesne stvari se na svetoj liturgiji događaju. Kad bi mi, kažem, mogli to da vidimo, svi bi popadali kao sveti apostoli na gori Tavorskoj. Ne bismo mogli prosto ni da gledamo to, ni da vidimo. I Bog post ishođenju, znači, čini tako da mi to ne vidimo, da možemo da učestvujemo po meri kojoj možemo. I mi smo danas, evo, upravo u toj punoći blagodati učestvovali, došavši ovde na krsnu slavu naše bratije i ovoj svetoj obitelji koja se obnavlja, koja se izgrađuje. I ako Bog da, trudit ćemo se da svi naši manastiri se izgrađuju, da ima više monaštva, više i muškog i ženskog monaštva i da naši manastiri postanu duhovni centri kako bi to trebalo da bude. Živimo u teškom vremenu, živimo u vremenu kada duhovne vrednosti su uzdrmane, kada je sve uzdrmano i kada se sve preispituje nekako. Znači, mi u svome životu, ono što kažemo da verujemo, u Boga mnogi kažemo da verujemo, međutim, kada treba da se to proveri u nekim primjerima ili u nekim situacijama, onda u stvari vidimo koliko realno verujemo u Boga. A malo verujemo, to možemo slobodno reći, jer kad bi verovali kao zrno gorušćinu, kolika je, znači, zrno gorušćinu, mogli bi gore da premeštamo. A pošto vidimo da ne premeštamo gore, znači, nemamo vere ni toliko. Ali to ne govorim, znači, da to razumemo pogrešno, u nekom pesimističkom smislu, nego u optimističkom, da budemo realni, da treba da jačamo veru. Da tražimo od Gospoda da nam doda bar malo vere, da imamo vere kao zrno gorušćine u svakoj prilici. Ja sam ovih dana bio u Grčkoj nekim poslom crkvenim, uzimamo naše antimise za eparhiju u Grčkoj, u Solunu, stavio od jednog manastira sa Svete Gore. I sad smo uzeli, ako Bog da, za poslednje namestništvo. Ja imamo sve antimise osvećene i ponovo urađene. I jedan dan smo otišli u jedan manastir koji je blizu Svete Gore, blizu je manastir Ormilija koji je neko bio. Tamo u tom manastiru je, čuli smo za tog duhovnika koji je duhovno čedo starca Pajsije Svetogorca, svetoga koji je osnovao taj manastir, nekako dolazi tu i njega je to počelo. On ima dar prozorljivosti, takođe i ta igumanija koja živi u tom manastiru, ona ima dar prozorljivosti. Znači, to je ženski manastir, jedno 35 monahinja ima. I ajde da odemo, da odemo tamo u taj manastir, da se poklonimo i tako. Svakako, kad ideš u takav manastir, misliš sad, sve maske padaju, sve
ono što mi imamo, pa se predstavljamo ovako i ovako. I... jednostavno, to se pada, to sve nestaje i ostaješ onakav ono što jesi. Ostaješ, znači, što kažu, sam sa Bogom i pred Bogom i pred ljudima, ništa ne možeš skriti, ništa. I tako, došli smo tamo u manastir, poklonili se u crkvi, ikonama i svetim moštima, i onda smo išli da nas počaste nešto, kako je običaj, neku kafu i nešto. I sad, ja sam mislio, ićemo kod starca, međutim, kažu, starac je nešto slab, preko 90 godina ima, leži i ne može, nekad se osjeća dobro, nekad, ali većinom bude ovako u lošem stanju, je star. I tako da nas nije mogao primiti starac. Samo je rekao, na tom je rekao, nek vladika dođe, pa posle rekao, a nisam ja dostojan da meni vladika dođe. I nije vamo tamo i ništa, nismo prošli. Onda smo odšli kod igumanije. Igumanija starica, tako preko 90 godina. Sveti lik, kad vidiš jednostavno, to je, kako bi rekao, ne treba mnogo da se priča, ona je sazrela starica, preko 90 godina ima, ali tako veselog i jednog blagorodnog lika da je to posebno ovako iskustvo. I mi smo bili jedno 5 minuta tu, nismo možda duže, i ona je ovako u godinama. I... ali u jednom trenutku ona kaže, ponekad si gubi misao, ne može da prati misao, jer je u tim godinama. A nas je pitala, odakle ste vi došli? Kažem, pa mi smo iz Srbije. Iz Srbije. Dobro. I tako nekoliko stvari je, načelno sam ja nešto razgovarao, jer ja malo znam grčki, i to je bio jedan student koji zna dobro, on je kada je to nešto prevodio. U svakom slučaju ona je pitala, imate vi manastir u vašoj eparhiji? Kažem, imamo. Pa koliko imamo na što? Pa kažem, negde dvoje, troje. A troje, kažem. To je dobro, ali kaže, trebate se truditi da promenite duh monaštva. Duh monaštva. Sad, to naravno, to je jedna stvar koja bi mogla, ovako, da se priča o tome dosta, šta to znači. Znači, starica je prosto pod, kako da kažem, tom daru prozorljivosti, rekla za mene, ja sam to tako razumio, jako, jako bitnu, jako značajnu stvar što se tiče naših manastira i našega monaštva. I još neke stvari koje su ovako lične prirode, ako mogu tako da kažem, to nije ni zgodno da govorim, ali imali smo, eto, sreću da susretnemo te svete ljude. Tu je dolazio starac Pajsije, tu je taj starac koji je takođe svetoga života, Georgije se zove, samo njega nismo videli. I tu dolazi jedan od najvećih sada staraca Svete Gore, starac Eftimije iz Kareje. On dolazi u taj manastir. I on isto duhovno čedo starca Pajsije. Prosto dolaze sveti ljudi u taj manastir, u tu svetu obitelj, i bit će neko od njih sutra kanonizovan, možda i ta starica ili neko od njih, neće možda svi biti, verovatno neće svi, ali neko će biti kanonizovan kao sveti. I sad kad mi iz naše realnosti koje dođemo tamo, iz Soluna, iz grada, odakle dođemo, nađe se u ambijentu svetih ljudi. I kažeš onda, pa kako je moguće, zašto mi nismo sveti? Šta je to suštinski različito u tome manastiru u odnosu na druge? Da sada tu žive jedno, dvoje, troje sveti, možda i te druge monahinje, ko to zna, kakve ko darove ima? Kako su oni to zadobili? Čime? Kakvim metodom? Kako? Tako da, veoma interesantan susret je bio i poučan za nas. Posle smo išli da se poklonimo u jednoj ikoni Preste Bogorodice, čudotvornoj ikoni u jednom selu koju su oni doneli iz Male Azije kad su se Grci iseljavali pod pritiskom Turaka. Divna ikona u jednoj parohijskoj crkvi, velikoj, tamo. Grčka je prepuna svetinja, prepuna čudotvornih ikona, moštiju i tako.
Tako da najveći utisak mi ostavilo to što taj poseta tom manastiru. To ne mogu ni mnogo ni da objasnim kako sve, ali evo nešto sam pokušao da kažem. Dakle, trebamo da se trudimo da promenimo duh monaštva. Duh, što je? To kaže jednostavno da budemo monasi, drugačije rečeno. Da budemo samo ono što treba da budemo, ništa više od toga, ništa drugo od toga. Naravno, to kad se kaže monasi, to se podrazumeva i na sveštenike, koji su parohijski sveštenici. Da budu, ili da budemo, evanđelisti, kao što je Sveti Luka evanđelist. Grk rodom koji je došao u Jerusalim da vidi Gospoda Hrista, jer je čuo za njegove propovedi, njegove čudesa koje je činio. Nije mu bilo daleko da dođe, iako je tad bilo teško doći u Jerusalim, da se susretne s njim i da postane njegov učenik. Tako, dakle, i mi, ako nemamo priliku da sada vidimo samoga Gospoda Hrista, imamo mogućnost da odemo da vidimo sve te ljude. A ima ih. Evo, mi smo u tome manastiru, dakle, mogli da vidimo to dvoje svetih ljudi. Možda ih ima i više, ja ne znam. Evo, tih dvoje sigurno. I da se od njih naučimo da naša vera nije teorijska vera. Naša vera nije teorija, naša vera nije, kako da kažem, priča. Nego naša vera je istina. I da trebamo to istinu da težimo. U čemu je problem, ja bih rekao, što se tiče monaštva našeg danas? Ne samo danas, nego da kažem u ovom 20. veku. Koji je vladika Nikolaj, negde sam našao njegovu misao, rekao da je 20. vek save sa đavom. Tako ga je definisao vladika Nikolaj. Jednostavno, znači jedno teško vreme kada upravo su duhovne vrednosti skrajnute, a svetovne, telesne, zemaljske su na površini. I onda je u stvari satana tu taj koji vrlo lako pliva u tome, zavodi ljude, drži ih u ropstvu nekim šarenim lažama i nekim zemaljskim igračkicama kojima on u stvari vlada ljudima. Šta treba da kažemo? Da pokušamo da budemo monasi, jer mi neprestano živimo u duhovnom životu kao, rekao bih, držimo se toga biološkog okvira, fizičkog okvira. I u njemu obitavamo, u njemu živimo, u njemu se krećemo. I neprestano mogu da kažem, znači ono, posle krštenja, tako se upokojimo, negde na tom nivou. Dok su sveti oci i blagodatni monasi, jedan korak izvan toga izišli. Ušli u prostor blagodati. Prostor blagodati. Kad mu više u tom prostoru blagodati, ništa nije teško. Niti mu je teško da stoji 10 sati u crkvi, niti mu je teško da posti 40 dana, niti mu je teško da bilo koju vrlinu čini. A nama je teško svaki korak da učinimo, jednostavno smo tromi, teški, ne možemo. Zato što smo na nivou fizike i biologije telesno. Pored svih dobrih namera što mi imamo i veru i govorimo, dakle, to sve stoji, ali nismo ušli u prostor blagodati. I ti ljudi koji su ušli, oni jednostavno sada potpuno sve drugačije doživljavaju. Revnuju, trude se, mole se i oni u stvari predokušaju već to blaženstvo spasenih u Carstvu Nebeskom. Dakle, mi mislimo neprestano da, stvari, kako da kažem, ako se lišim nečega, ovde što ja znam, neke čokolade ili nečega lepog, da je to šteta za mene, da je to za mene
kako da kažem, lišio sam nečega što je lepo. Ono što doživljavaju sveti oci u tom duhovnom blaženstvu, dakle, to je 100 puta, 1000 puta veće i lepše, kako bi rekao, nego tako da kažem, nego ovo što mi možemo da okusimo. Ali mi to ne znamo i mi to nemamo, jer mi vidimo samo tu negativnu stranu njihovog podviga, takozvanu negativnu asketiku. Da se on trudi, da posti, da je, što kažu, ovaj, kako bi rekao, mršav, da je kao kostur, da je ovo dano, znači taj niti jede, niti pije, niti ovo, niti ono, niti... I onda ga žalimo prosto. A on u stvari, kako bi rekao, u sebi doživljava takvo blaženstvo koje mi ne možemo ni da opišemo. Dakle, nije, kako bi rekao, nije Bog učinio to da sad se mi mučimo pa samo se mučimo, nego to je samo jedan metod kako da mi dostignemo veća duhovna blaga nego što imamo kao zemaljski ljudi. I tako bi dobro bilo da u tom duhu nekako razvijamo svoje monaštvo, da budemo samo monasi. I ta starica je rekla, kaže, danas mnogi, kaže, monasi vole da idu iz manastira. Takvi su, takvi su. Evo, kaže, kod nas u Grčkoj, kaže, isto, traže da idu negde, ne mogu. A to nije monaški. Monaški kaže da se bude u manastiru. Manastiru da se bude, to je. Ali ne mogu, kaže, današnje generacije da to lako prihvate. Mora da idu, kaže, mora negde da idu. I stalno traže. Jer... Znači, jednostavno je svesna je duha vremena u kojem mi živimo. Tako da, ako Bog da, da pokušamo da naše manastire, naš manastir bar jedan, dva, tri, nekoliko, da budu nekako duhu monaškom. U duhu monaškom, u nekom smislu zdravo monaškom. Ne da budu fanatici, niti da budu ljudi isključivi, nego da budu ljubavi. Ljudi koji su prepuni ljubavi monaške. Da bude čovjek koji je sa verom živi, za veru živi, i to se nekako osjeća u njegovom življenju, njegovom delanju, njegovim podvizima, njegovim molitvama i tako dalje. Dakle, to bi bilo dobro za neko, rekao bih, ozdravljenje našeg monaškog života u našoj eparhiji Zvorničko-Tuzlanskoj. To je moja nekako i obaveza da pokušam to što sam čuo i što smo naravno čitamo neprestano kad čitamo o monaštvu, kad čitamo o duhovnom životu, svi to razumemo, ali nekako da pokušamo da to na sebe primenimo. I da onda jedno po jedno, malo po malo idemo napred. To bi bio veliki blagoslov, onda bi sigurno i naši manastiri se popunili. To je interesantno, tamo gde je strožiji manastir, tipik manastiru, pre dođu ljudi do manastira, nego ako nije, nema tipika nikakvog ili ni nema strogo tipika, nema bogosluženja, nema ničega, nema, tu neće niko ni dođi. Ako je strožiji tipik, mi smo u manastiru u Kovilju počeli bogosluženje kao na Svetoj Gori, u 3:30, 4:30, jutrenje, polnoćica, jutrenje, liturgija, vrlo često liturgija bila toku nedelje. Monaški, dakle, i polako, polako dođe se do 20, do 30 monaha u tom manastiru. Sad ih ima 35 i na čelu je jedan vladika. I tako dalje, dakle, to je to. Znači, tu, ta blagodat i ta molitva koja je istinska, ona u stvari prikuplja, sabira ljude. Drugi, ako toga nema, jednostavno na tom mestu te ne drži ništa, ne osjećaš neki mir koji je potreban da bi ti tu bio. Neće ni ljudi dolaziti, kad ljudi osete neki mir, kao što je ranije kad je neko dolaze sigurno na grob Oca Justina u manastir Ćelije ili neku svetinju gdje ima, osjeća se neki nevjerovatan mir. To treba i ljudima, i narodu, i sveta, to hrle ljudi da vide. Kad dolaze kod Svete Petke, kaže u Jaši, dođe hiljade ljudi, stotine hiljada. Jedne mošti da celivaju, da osete taj mir u stvari koji tu prisutan, tu blagodat. E tako se osjeća taj neki mir kad vidiš svetoga čoveka u jednom manastiru.
isto izgleda kao i mi, starčić je ovo i ono, nekako vidiš kad on poče da priča, da je to nevjerojatno nešto, ti ne možeš ni da objasniš šta ti tu osjećaš, jednostavno si preporođen i duhovno onako uzvišen. E tako, daj Bože, da bude i kod nas, da bar na jednom mestu, da bar negde proklija taj duh i da budu naši manastiri popunjeni, onda naravno i da naše parohije budu, da naši sveštenici budu duhovni ljudi. Duhovni ljudi. Mi takvu veliku odgovornost imamo pred Bogom i takav blagoslov Boži da se dotičemo najsvetiji tajni u crkvi samoga, svetoga pričešća i drugih svetinja. U šta i angeli Boži žele da zavire. Kad tako da i mi budemo onda sveštenici, da budemo oni koji nose krst drugih ljudi, da budemo, kako bi rekao, propovednici, da budemo hristoliki, i mi. E onda će naravno i blagoslov Boži biti na nama i na našoj službi, onda će naš narod takođe dolaziti na liturgije, dolaziti na bogosluženje. Veliko delo ćemo učiniti. Zašto to govorim? Oprostite, ono sam vas udavio, ali šta da radim, to je, praštajte. Jednostavno sam bio pokrenut tim doživljajem koji sam imao sad u Grčkoj. Jednom manastiru, iguman, igumanije imaju, da, kroz odljivosti, ti drugi, ko to zna, ko se ne, kako je to? Da, kako je to moguće? Mi živimo isto u 20. veku kao i Grci. Grci imaju svoje probleme ekonomski, politički, možda još gori, teži nego mi. Kako to kod nas nema 35 monahinja na jednom mestu da budu? A manastir je osnovan 74. godine, nije dakle stari manastir. Ili ima na drugim mestima manastir Ormilje, ima 120 monahinja, vrlo blizu tu je od toga manastir. 120 monahinja u jednom manastiru. Kako to nema kod nas? A Grka nema mnogo više nego nas Srbe. Po broju. Možda malo više. I onda se pitamo šta je onda tu kod nas nije u redu, šta je, kakav je problem kod nas. I mi je zlatoustu liturgiju služimo. I mi se pričešćem, svetim pričešćem pričešćujemo, istim koji je on. Istu pravoslavnu veru imamo. Isto predanje, iste svete oce, isto sve. Iste pravoslavne ikone, čudotvorne. A nemamo to. E znači, negde nešto nije dobro postavljeno, nešto... Kao kad, što kaže inženjer, postavlja temelje kuće, nešto nije dobro u temelju osnovano i to je problem. To treba promeniti. Dakle, monaški, u manastiru jednom treba sve postaviti na monaške temelje. I onda će sam čovjek osjetiti sam blagodat, zadovoljstvo, što živi tako i živi ispravno. I odjednom će osjetiti plodove u manastiru. Kaže, sveti Grigorije Palama, kad je došao, dok je još bio, nije bio arhijepiskop solunski, on je bio monah na Svetoj Gori, bio nekoliko manastira skitova i tako. Kad je došao u manastir Esfigmen, tamo su neplodne masline počele da rađaju. Nisu rađale, prestale da rađaju. Kad je on došao tamo, one su počele da rađaju. Jedan sveti čovjek, dakle, preporodi prirodu, jednostavno sve cveta, sve počinje drugačije da živi. To je samo blagoslova njegove svetosti, njegove sveta Irina Hrisovalanto, ona je kad se molila, jedna monahinja sveta ovoga života, onda se kipari savio dole, kipari se savije kad se ona moli Bogu, kad iziđe za manastira tamo. I u bašti se moli, onda se kipar i savio. Ima, na ikonama se slika jedan kipar iz koji se savio dole, ako ona tu stoji, moli se Bogu. Znači, reaguje priroda i sve se pokreće. Eto, to je ono čime bi mi trebali da se oduševljavamo. Znači, ono što piše u žitijama svetih. Ako to nemamo, kako to nemamo, nećemo imati neki ideal da se... Onda ćemo reći, dobar sam ja, nisam onaj drugi, i ovaj bolji od mene, ovaj drugi nije bolji, sedje, ćelavi, ovaj drugi nije, ništa. Naći mu manu i reći, ja sam dobar. Nego da se mi ogledamo u svetim ljudima, koji isto živi u vreme u kojem ja živim, ali je dostigao svetost. E, sad vidim šta je tu problem. Zašto ja nisam?
I onda ćemo da vidimo, znači, onda počinješ da se skrušavaš i kažeš, čoveče, Bože Hriste, šta sam ja uradio, a šta sam, a mogao sam da uradim puno toga. Jednostavno da se ogledamo u svetim ljudima, da se ogledamo u Hristu, ali neke, da ne ispadne to jako mnogo, nego imamo svetih ljudi, dajte da ne, se na njih gledamo. I onda ćemo i biti i mi bolji i tako. Prostite što sam vas ovako teretio malo, ali imao sam iskrenu želju da nešto kažem. Nadam se korisno za sve nas i da, ako Bog da, pokušamo nešto da blagodat Bože nam na prvom mjestu da učini, da počnemo i mi da živimo, ako već ne živimo, a možda živimo nedovoljno duhovnim životom, svetotačkim životom, kako su živi sveti oci i žive u pustinji, u Svetoj Gori. I onda možemo nešto očekivati za 10, 20, 50 godina, 100 godina. Neki blagoslov. Evo, praštajte, očekujemo da sledeći put kad budem došao da je vladika besedi za trpez, reći, nemojte vladika, bolje u crkvi, ili ne znam nije. Da. Ali dobro, u svakom slučaju želeo sam da kažem nešto iskreno ovako. I korisno, duše korisno za nas sve. Evo, živjeli, srećna slava, još jednom. Daj Bože, sveti Luka na pomoći.